Dobro. Lincolnu treba da potpišem odobrenje, Lin ide na trening, Luenin seminar žongliranja prasića je pomeren za sledeću nedelju. Da nahranim životinje, pa onda ljude i da ih sve izvedem na vrata. Ustaj, vojsko, da čujem stopala! I tvoja, Lincolne. Dušo, proveri mi ovo. Sergej mi je dozvolio da napravim meni za ovu nedelju, pa moram da ostavim dobar utisak. Meni se ne piše sa U. Jesi li sigurna? Sjeti se, to je francuska reč. Mama, nije mi dobro! Dušo, da nećeš da se razboliš. Ma jok, pojela sam previše crva. Super, pronašla si drugu rolšu. Hvala, mama. Nema problema. Dobro. Lisa, šta si to uradila? Izvinjavam se, moj prašak protiv buva jači je nego što sam mislila. Imamo buve. Sjajno. Mama, čarape su mi se srozale. Ne, bukvalno mi treba sprej za kosu. Vidi kako štrči. Ali meni je skroz ravno. Devojke, ako ne delite, meni dajete. Ups, izgleda da je to boja za kosu, a ne sprej. I odlično ti stoji. Dobro, srednjoškolci, podneli ste sve, sjajno, lepo se provedite, zdravo. Čekaj, ne mogu da nađem svoje jastuče. Nemam vremena za